temperatura, broj obrtaja, goriva 30 radnih sati, prednja vuča uključena, klima, temperatura 20 stepeni, ventilator na prvi zub. Tu je i onaj što je zaradio ovo. Ilo, zateram ja Fergusona da probam, da ne bude jedno kvario dubinu. Neće, kreni za mnom, može. Aj, moram po dubci, ali blokadu moram. Ove, ne može ono rat toliko dubci. Da snimimo i ovo što je zaradio ovo. E, pa dobro, on je glavni. Ajde. Pa on će, vidjet ćete po radnim satima koji će napraviti više sljedeće godine u junu mjesecu. Ajde, da se ugasi kamera. Ajde, krećemo. Idemo nazad. Op, malo sam sporiji sad, pošto držim i kameru. Praktikujem ulaz iz dva puta, iz razloga što ću da stanem baš kako treba. Evo ga Ivan. Autolift, pustimo. Naprijed, krećemo. Tu je Ivan sa ovim DLI-em. Evo, on ide prvom. I to je Gaščina, a mi idemo 1150 obrtaja. Ne može, a? Zapinje, zapinje, znam. Kako ne, zapet. A vidi šta ja mogu. Sada ga ostavimo. Da ja poteram ovako na 1600. Ručni gas da bi nas Ivan stizao. Ovo samo jedna proba da se vidi kolika je razlika. Ja sam svestan. 20 stepeni. Tu je muzika, ali zbog toga što ne možemo da ovaj nema autorska prava na sve te pesme, onda ih neće oni pustati. Se dešava, ja koliko god da sam se trudio nisam mogao da postignem tu dubinu, znači išlo je jedno 2-3 cm niže jer on je negdje orao i 27-8, tako da nikad nismo orali baš toliko, orali smo do 25 cm i to je bila neka mera, međutim sad ja sam podubio i blokada i sve, ali nema. Idemo sa Sokijem, ajmo Soki i Feki, ono je Feki, Feki je Maj, ali ne može on, ipak nema dovoljno kojskih snaga. Viš kako on zadivi. Jadnik, ne možda postigneš ti to, pa ja sam blokirao i opet i trudio se. Još je kod mene plug bolji od ovog, verujte mi, na Fergusonu. Zakačen je plug koji su ravnici kako treba, poklepani, novi. Dobro, dobro. Dobro. Ovaj, i sve to, ali džaba. Džaba je pričati. 18 gas, ne mogu ja da, prvo ne može motor da nosi, ne može, a
kut tu postoji neki pružni džon dole na toj dubini. I ja sad podubljio je na mojoj hidraulici, on više i ne podubi. Onda kad podubi, odjednom podubi 5 cm jer do te neke mere i onda tad počinje da skida taj džon i to je problem. A ja sa solicom sad skinam te džonove i ne osjećam ništa, zato što je veliki traktor. Evo, kao što vidite, uključena je vuča, sjara, žuta lampica. Evo je on. Sad će odine morem ovu vamo. Našu njivu, ovo je zakup što sad oremo. Mislim, i ako vidite ovo zeleno malo, to je kao međa neka. 2 puta po 35 ari, to je 0,7 hektara, odnosno 0,35 i 0,35. Ko ne zna, odnosno u drugim još jedinicama, znači 3 duluma, 3,5, jedna njiva i 3,5 druga. 1400 obrtaja, 1500, sad ja teram na nožnom gasu. Radi snimka malo, Marko će odorati, mamo vidjeli ste onaj orah što sam ja već malo pre pričao ili sam to možda i podelio pa niste možda gledali, to je bilo možda u prethodnom snimku, uglavnom ima neki orah u međi. E, ja ću sad da prekinem pa. Evo vidite, sad šta vam ja kažem. Iako je ovaj traktor dosta mali i duplo da kažeš nejači od ovog, samo ima njegove pola snage i dve vuče, odnosno ova ima dve vuče, ona ima jednu vuču. On opet lepo ore sa ovim plugom i sve to, znači. Tako da to mu omogućava njegova hidraulika. Jer vi praktično nosite plug, a sa ovim je plug spušten. Tako da. Znate već sve, Marko će mi odorati ovo ovamo. Pošto je ovaj dosta, ima tamo nekih žila od ovoga, ali ja ću s ovim sigurno da otkinem ako bi zakačio za neku deblju žilu. Ovake žile kao što je ruka, one bi mogao da iščupam, ali da ništa ne oštetim, ali one manje, vidite tamo onoga, mariola, odorava. To jest ne odorava, još sad priprema za odoravanje, ide do međe pa će. E, ja ću sada zamenim bateriju, da više ne pričam toliko, se vidi solis. Tako da, kad zamenim bateriju, nastavljam. Evo nas, nastavljamo, znači na drugoj strani. Evo Marko dole započeo, ne znam da li vidite jednu crvenu tatkicu. Ajde da vidimo ja on sad, vidite sad kako kad smo na početku štelovali plug koliko je bilo drugačije. U stvari, mislim, štelovali smo i hidrauliku i na traktoru i plug i tako dalje. Šta sam htio da vam sve pričam, ja sad mogu dosta više da snimam i dosta duže snimke jer ja ne moram praktično na traktoru ništa ni da radim, sam ga okrenem. Pošto je, da kažem, homogena ova zemlja koju moremo, vidite da mogu i da pričam. Ovoj buci u kabini sam pričao, znači 1500 obrtaja kao što vidite, ja mogu tako reći, ono, ne baš da šapućem, ali ono da pričam kao kad neko dete spava i da budem sasvim. Eno vidite sad ponovno vraha je Marko, ne znam da li vidite, teško se na kameri uopšte primeti. Zato nam je potreban Ferguson. Sad ove njive su nam dugačke 200 metara pa nam je lako se zezati sa velikim traktorom, ali kad dođemo negdje u 7-8 ari, gdje nije baš zgodno, eto nam trebaju manji ovi traktori i Ferguson i tako dalje. Jer je lakše okretan i tako dalje. Ma to ide, nema šta nas kaže. Ne treba ni da gledam. Traktor je stvarno zmaj, znači jak je i sve to. Ako niste gledali, pogledajte video zašto baš Solis, pa ćete vidjeti zašto smo se odlučili za ovaj model. I za ovaj brand. Mogu da šapućem, znači baš u ovom traktoru, tako da je. Sad će njega sam dokrenem pa nastavljam. Nastavljamo dalje. Da vidimo kako kod mene zaorava. Malo sporije. Vjerovatno bi moglo da se malo ovaj doplinger skrati, ali ja mislim da bi pokvario sve ostalo. Tako hidraulika malo postepenije spušta, ajde tako se izrazim. Evo vidite, čak i pun gas, evo sad ću ići pun gas. Ja mogu da pričam u kabini, znači korektno. Sad ovo pun gas je nevalja zbog pluga, zato što idemo 11 km na sat. Pa to nije dobro. Ali ovo ću ja malo da unežnim, tako reći, na mrtvi gas, da ne bi zakačio u žile, ovo ja držim nogu na kvačilu, došli smo. Evo vidite orah taj. To je nekad bio orah i mi smo ga isekli, međutim, iz nekog razloga, on je i dalje tu.
bilo je iz tog panja, da, mi smo iščupali taj panj nikad, ali je bilo stavilo nekoliko godina i odjednom je poslije izbilo. Kako to može i ova priroda je stvarno čudna. Vidite sad, ovdje znači koliko je Fergusonova brata priča, znači sad ne znam da se primećuje, možda 2-3 cm, ali ja neću dirati ništa moju hidrauliku. Tako da. Kod mene je brazda dosta raspršenija jer idem brže. Evo Marko će ići malo tamo da meni pomogne, a ovamo, ovaj, pošto da ne, tamo ide odorano je već, da ne bi išao prazan, pa onda meni pomogne. Evo njega to. Čak mi ovako na leru kad započinjemo, on ne... Ma ore bre, ko zmaj. Ma Marko mi ovdje pripomaže. Veš kako Ferguson, znači... Ovdje je on super. Znači, blago, blago se vidi da su jedno 2 cm. Nebrahe brate, pliče. Ali to nije opasno. Taman je taj negdje plužnić on gdje smo mi orali tu. Znači ja da nastavim. Aha, nije, nego je zagušilo. Da nam što li je stao. Kod mene ne možda zaguši, zato što kod mene sve pronesi. Jer je predimenzioniran traktor u odnosu na plug. Ajde da vidimo šta će Mariola da uradi. Super ono re, vidiš kako on pakuje, kod njega je plug još bolji. Ma ne, šta bilo. Samo što bih voleo da su ovdje, da je još jedna, što rekao Marko, glava, da su tri brazde i ja bih bio car. Meni tako reći, ne treba ni prevrtača, ali bih voleo da imam prevrtača onako radi bolje tehnologije, napređenja rada i tako dalje. Krenemo od jednog kraja i kad dođem na drugi, ja sam... I tri brazde su dobre za odoravanje, zato što ja okračim, on među mi dođe negdje i milina. Ne znam da ste vidjeli. Ovaj, a sa dve ja moram da gazim komšinu, sad ovako sa ovim velikim traktorom. Ali dobro, ne možemo sad, šta? A dobro, sad čekat ću. Ovaj, ne mogu da kupim još i plug, znači nemamo baš sad toliko para, da kupujemo i rotovrljaču i traktor i plug. I... Ja sam dosta brži od Marka, čak i kad idem na ovako manjem nekom gasu. Što kažem, ovako kako ja idem, pun gas je 11 km na sat, tako da to je brzina kojom se krećem, ali idem zato manji gas. Ne mogu ste i da gledate mali Marka, sačkat ću ja njega ovdje.
se bar vama, ne znam da li treperi, da li se vidi. To je ekrani, su druge frekvencije u odnosu na ovu koju snimam i znaju nekad ovi brojevi da trepere, sad ne znam šta vi vidite, šta ne vidite. Uglavnom tu je prikazana ovaj broj radnih sati, trenutno. A na donjem ekranu se vidi ovaj, kako se zove, brzina kretanja ili obrtaj kardana u zavisnosti, znači od podešavanja. Napravio sam u vratine ko za Fergusona, male, ali uzorat ćemo ih malo više, pošto svojim traktorom sad mogu da uzorem. I treba da uzorem, zato što sam i s tabom. Evo sad odavde gledajući imam utisak da je ova, ovaj, da su ove, ovaj deo je malo pliče, međutim ne ide pliče nego je njima malo neravna, jer utabana je kad su brani kukuruzi, kao što vidite kukuruzi su dobro istarupirani. Tako da je to sve super. I za orava relativno dobro, kao što vidite ove dve brase kako se poznaju Marko, je malo da su niže. Ovaj, relativno dobro za orava obzirom na to da je kukuruzovina i da nema deflektora, ali kod mene mora da zaore, nije zagušilo ni jednom kuklom. Jer ne smije da zaguši ono što zaguši. U stvari jest jednom zagušilo, ali ono je malo prije njivi i to što sam ja oduzeo gas pa sam išao skoro. Idemo prvo mi to možemo komodno da se opustimo da me traktor ne zapinje. Prvom, evo kao što vidite prva i da vidite da je pozadi ručka da je znači brze, da nisu spore, to je srednja rama. Ja sam probao da teram trećom srednjem ramu, da teram jedno 1700-800 obrta, ali vidio sam da traktor tu baš ne osjeća ništa. Kao da idete i prazni, tako da sam onda rešio da ja ga vozim prvom. Evo opet ću ja da i ključim pa nastavljam. Ono što mi je neobično jeste da mene kao inače ne baca ovamo pri ulasku u brazdu, nego je ide lagano, baš ide zgodno. Ono što vidite 26 stepeni, ne znam da li sad malo treperi ovdje vama na ekranu, da smanjimo malo. Namestio sam sebi ugodno da ne bude baš 26 stepeni. Ovdje je sad trenutno prikazana temperatura, kako se kaže, trenutna temperatura u kabini. Da sam se ja malo zaneo, zaboravio, zato i odjednom osjeti da je vrućina. Da malo ručnog gasa. Imate ovako dosadno je realno, a ovaj što kaže, nastavit ćemo malo kasnije opet, vidjet ćemo. Kad je već Ferguson tu, da mora ja bi odradio. Vidite sad ovo kako sam ja ovdje upravljao s njim, znači može baš jednostavno raditi, međutim ovaj Ferguson kad je već tu, s njim je dosta, pošto je on plug je odgovarajući za njega. Kad bi radio ovdje, ja moram da tabam tamo.